Sad, zašto sam ja stručnjak za muško-ženske odnose, ono, single ko ploča, razumeš? Neodata i sve to, pa zato što je to trend u društvu. Što se manje razumeš u neku temu, to si veći stručnjak za to. Tako je danas. Ako Vulin može da bude ministar vojske, onda i ja mogu da govorim o muško-ženskim odnosima. Jel da? Naravno, stručnost. A sad, što je moja situacija tako nezavidna kad su muško-ženski odnosi u pitanju? Pa ne znam, znači, opet to ide iz porodice, iz detinjstva. A ja kad sam bila mala, ja sam mislila da su pas i mačka muž i žena, jer se stalno svađaju. No, kad sam bila mala, ja sam bila u toliko zabluda da je to strašno. Recimo, kad sam ja bila klinka, bila je moderna pesma Lambada, se sećate? Sećate?